Dragi prijatelji u Rotariju, dragi prijatelji van Rotarija, hvala vam što ste došli na današnju ceremoniju uručenja knjiga i veliko mi zadovoljstvo i čast što sam sa vama ovde i u biblioteci i u Rotariju i u tom smislu velika radost i ljubitelja knjiga i ljubitelja Rotarija. U meni da ovaj trenutak podelimo svi zajedno koji smo započeli još na dan čartera Rotary kluba, da danas to finalizujemo i uz pomoć naših dragih prijatelja učešće Rotary kluba Stari grad. Ja nisam ovde, samo evo mora neko bude konferencije, tako da ću sada pozvati profesora dr. Aleksandra Jerkova, upravnik Univerzitetske biblioteke, da kaže nekoliko reći ovim povodom. Dragi Rotary prijatelji, šta da vam kažem, jedno kraće predavanje bih vam rado održao. Nisam sasvim siguran da li ovu trenutku čestite za njim, ali ne mogu da se uzdržim, moram bar nešto da kažem. Zamislite šta je najlepši dar na svetu? To, život, ljubav. Pokloniti sebe nekom drugom. I sad kad završite sa tim nekim osnovnim fundusom naših biotičkih postojanja, šta je najlepši dar, ako nije najlepši dar spoznaja koja je u ovim knjigama zabeležena? I nas ta spoznaje iznutra gradi, ovo je da bismo postali, da bismo izrazili relaciju, ali šta smo stvarno, nije definisano time što smo rođeni, nije definisano time niko nas voli, koga volimo, nego kako smo izrazili razloge da jedni s drugima budemo bliski i zašto jedni drugi da volimo. E ti razlozi koji nastaju raznim oblicima znanja, upoznavanjem, iskustvom, razmenama i onim što se onda nataloži ovim knjigama da bude neki temelj da na tome živimo, na tome da gradimo. I mi smo naravno tome posvetili svoje živote, malo smo možda i sebični, što ne vidimo sve elemente širokog i bogatog sveta, nego gledamo ove koje je nama najbliži, ali se tome jako radujemo zato što su, da kažem, jednu staru reč koja možda danas ne zvuči dovoljno knjiženo, zato što su naši studenti i naši korisnici potrebni. Njima su potrebni podrške, inicijative, potrebne su im knjige. Ova biblioteka koju je manje više zamislio jedna grupa velikih ljudi na završetku Prvog svjetskog rata. Podignuta je sredstvima Carnegieve fondacije koja je pomogla tri razorene biblioteke u Evropi, sve tri koje su razorene 1914. Prva koja je stradala je u Leuvenu u Belgiji. Jedne noći čuo se hitac, Nemci su, kao što znate, na prečac okupirali biblioteku, čuo se hitac, i nemačka soldateska, uznemirena, je pobila gomilu ljudi, zapalila pola grada i između ostalog potpuno uništila Leuvensku biblioteku. I onda tokom, dakle, prodora kroz Francusku stigli su do Remsa, u kom Remsu su tokom granatiranja i probijanja, to je posljednja linija odbrane na Marni prema Parizu, to je čuvena priča o francuskim taksistima, o odbrani između dve linije vojske i o slomu živaca koji je von Moltke doživao zato što je njegova strateška pozicija tu propala, tu u tom Remsu su uništili biblioteku. A Austrijanci su bombardovali Beograd, pogodili nekoliko puta zgradu Kapetan Mišino zdanje, dakle zgradu univerziteta i baš taj ćošak gde se nalazila biblioteka. I Carnegievim sredstvima, na osnovu te zamisli nekolicine ljudi koji su bili bliski Carnegie, ostalog naš veliki Pupin, naši predstavnici u ovoj Vašingtonu, naš ambasador, jedno malo društvo, jedan legat Teslin, takođe iz tog istog veka, jedno kad se budete šetali po Manhattanu, idete tamo kod velike Njujorške javne biblioteke, koji inače Astor Foundation, nalazi se na mali trg Nikole Tesla, iznad njega se nalazi klub inženjera i tehničara koji je Carnegie osnovao. I tako su se stvari nekako povezale, jedna se drugom dodirnula je malo jedna vrsta i masonske provisni koja je u tome između njih postojala i začeta ova biblioteka, ovaj moj malo duži uvod da predstavim instituciju, bio je na onom mestu gde sam rekao kako je osnovano od 21. i od 21. do 90. ovo je bila biblioteka za svaki uzor u Evropi, za svaku stvar, fond, nabavke knjiga, šta im nju dolazilo, kako se ona popunjavana, apsolutno bez prekora, ima veću, ima i dinamičnijih, ali ovde ste imali sve što vam treba i onda 90. kao da ste ukinuli život i postojanje i od 90. do pre nekoliko godina niste imali, ne samo što više nisu dolazile strane knjige, nego niste imali ni naše domaće izdanje.
Jer biblioteka ni danas nema ni jedan jedini dinar fonda za kupovinu i nabavku knjiga. Što dobijamo knjige, to je preko jednog konkursa ministarstva za otkup knjiga u koji smo se jedite jade nas dvojica ugurali, pa onda dobijemo tu neki deo sredstava, a onda to podelimo bratski sa Nišem i sa Kragujevcem koji su u istom tom stanu kao što smo mi. I onda smo uz veliki napor uspeli da se uguramo neki zakon o bibliotečkoj informacijom delatnosti i da dobijemo akademski obavezni primjerak, tako da onda mi izaberemo šta je zaista neophodno za istraživače, naučnike, studente, doktorante i da informiramo jednog. Evo, ovo je vaš... Pardon, izvinite. Molim vas. Ovo je vaš divni, dakle, gest. Dolazi, dakle, na pravo mesto, u najboljoj volji i predstavlja neku malu inicijativu koja bi mogla da transformiše stav, dakle, ovog društva i zajednice. Ja ću sutra otići u 11. od rektora, da mu zahvalim drugim nekim povodima i sve ću ovdje do detalja opišem i da mu predstavim kako je, dakle, element privatne inicijative, volje građana, ono što je nosilo Beogradski univerzitet u njegovom najboljem periodu, da je jedna od najvažnijih stvari koje možemo da podelimo jedni sa drugima i koliko vam zahvaljujem, dakle, na konkretnosti ovog poklona. Toliko zahvaljujem na ovoj inicijativi koja je svedočanstvo jednoj vrsti moralne i organizacijne obnove na kojoj moramo da insistiramo i koja nam je svima zajednički važna. Iako vas nisam uništio onim mojim malim dodatkom i ukrko se obećanju da neću da vas profesorski pridavim, ja vam od srca zahvaljujem na ovome, vi ste naši prijatelji, ova biblioteka je naša i vaša. Dozvolite mi da vas onako drugarski, prijateljski, akademski zamolim, nastavite da brinete o nama kad god ste u mogućnosti. Hvala vam najlepše na ovom. Hvala profesore Jerko. A sada ću pozvati Časlava Maksimovića, predstavnika i Rotary kluba, da kaže nekoliko reči pod ovoj donaciji. Hvala na lepim rečima direktoru Jerkovu. Ja bih samo da vam se zahvalim na vašem gostoprimstvu koje ste nam učinili za proslavu našeg 6. rođendana. I naše rođendane su uvek sjajna prilika da Rotary klub napravi neku uvek lepu humanitarnu akciju i ja se radam da smo sa ova 54 naslova koje smo uspeli da obezbedimo tokom našeg rođendana, da će biti početak neke naše dugoročne i nadam se dalje saradnje na nekim većim projektima. Hvala. Hvala. Časlav je, pozvao bih predstavnika Rotary kluba Stari grad, da nam se obrati. Cijenjeni profesore, poštovani prijatelji, nas nekoliko je ovde u ime članova Rotary kluba Beograd Stari grad, da vas pozdravimo i da uručimo ovaj sklonen poklonu vidu ovog enciklopedijskog izdanja. Danas je jubilej Rotarija, a jedan od prvih zadataka Rotarija je borba za obrazovanje, a protiv nepismenosti. Tako da, ukoliko neki student ili postdiplomac bude iskoristio neka znanja iz ovih naših doniranih knjiga, mi smo svoj zadatak ispunili. Hvala, najlepše. Sada ću pozvati profesora Jerkova i prvog predstavnika e-kluba, Rotary kluba, da potpišu ugovor o donaciji knjiga. Thank you.
sam gledao da ti stavi grad nužno naš pečak. Ne, pa nije, samo mi vam izvinjavam. Nemojte se izvinjavati. Ja sam se ovdje potreći da tu i da možete da ima. Kako može? A sada razmenite dokumente. Još jedan slijed, molim vas. Evo, može da. Za naš biljter 2, dobit ću. Tijeti. Hvala vam najlepše još jednom na ovom divnom poklonu koji ima konkretnu vrednost, kao što je rekao profesor Jerkov, ali i idejnu vrednost i mi se nadamo da u budućnosti će ovaj gest bar od tri kluba otvoriti jedna nova vrata za privatnu inicijativu ove vrste univerzitetskoj biblioteci. Hvala vam i pozivam vas da se družimo uz mali koktel koji smo prijeli.